Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti. Od novog koronavirusa do sada je širom sveta obolelo blizu 730.000 osoba, dok je preminulo oko 334.000. U Srbiji je potvrđen ukupno 785 slučaj obolelih od COVID-19. Prema poslednjim podacima, registrovano je 16 preminulih osoba. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je u paketu mera za oporavak srpske privrede pogođene koronavirusom više od 5 milijardi evra. Najavio je da će se za mala i srednja preduzeća isplatiti minimalne plate za 3 meseca. Razmišlja se i o pomoći svakom punoletnom građaninu u iznosu od 100 evra. Na poziv predsednice vlade Srbije i ministarke građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorane Mihajlović, preduzeće i sektor ovog ministarstva ustupila su 60 putničkih i kombi vozila zdravstvenom sistemu Srbije. Sve kompanije u okviru našeg ministarstva pokazale su odgovornost i odmah odgovorile na poziv da pomognu zdravstvenom sistemu naše zemlje kako bi se što bolje odbranili od širenja koronavirusa, kaže Mihajlovićeva, koja se zahvalila svim firmama. Opštinski štab za vanredne situacije priprema 10.000 paketa za penzionere sa primanjima manjim od 30.000 dinara i uskoro kreće podela po svim mestima Staropazovačke opštine. Do sada je isporučeno više od 2.000 paketa najugroženijim građanima, obavljeno više od 4.000 razgovora preko kontakt centra, volonteri su intervenisali više od 500 puta i podeljeno više od 5.000 maski i rukavica. Javna preduzeća, čistoće i vodovod i kanalizacija sprovode pojačane aktivnosti u vidu brige o čistoći po mestima, kao i dezinfekciji i pranju ulica, a uvedene su i dodatne vanredne autobuske linije za prevoz zdravstvenih radnika koji rade u zdravstvenim ustanovama u Beogradu. Javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija u Staroj Pazovi postavilo je kontejnere sa dezinfekcionim sredstvom u svim naseljima Staropazovačke opštine. Građani Staropazovačke opštine mogu u svim naseljima besplatno da sipaju sredstvo za spoljašću dezinfekciju koja je od izuzetnog značaja u prevenciji od koronavirusa. Odmah nakon postavljanja kontejnera na gradskom trgu, Pazovčani su pozdravili ovaj potez nadležnih. Bio sam dužan i dobro je iz prostog razloga zato što treba ovo Staroj Pazovi. Mnogo ljudi je napolju preko dana i mislim da će trebati ljudima da očiste kuće i ostalo. Došla sam, vidim kad sam išla iz prodavnice, vidim da ima, pa rekao ajde. A na televiziji sam videla da već u nekim gradovima odavno ima. Mislim da je dobro, što da nije, ako ne možemo da nađemo sebstvo, ne možeš da nađeš ništa od tih sredstava. Naravno, dobro je, nije ništa loše, da, barem za dezinfikaciju, da bude sve čisto. Iz javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija kažu da je sredstvo napravljeno na bazi natrijum hipohlorita i nije ga potrebno razblažavati prilikom upotrebe. Sredstvo za dezinfekciju koje je postavljeno je na bazi natrijum hipohlorita. Isključivo se koristi za brisanje ulaza, brisanje podova koji su od pločica, mogu da se prebrišu kvake, kupatila. Znači, svi mogu da koriste u svom domu. Dezinfekciona sredstva se nalaze u Staroj Pazovi na trgu, u Novoj Pazovi na pijaci, u Vojki ispred Doma kulture, Krnješevčani i Golubinčani mogu sredstvo sipati ispred Doma kulture, u Golubincima, Surduku, Belegišu, Starim i Novim Banovcima ispred mesne zajednice, a u naselju Banovci Dunav na parkingu između blagajne vodovoda i mesne zajednice. Ja bih ovom prilikom apelovala na građane da budu solidarni i da ne toče sredstva u ne znam kolikim količinama, sasvim je dovoljno da sebi uzmu jednu flašu ili jedan balon, jer sredstvo neće nestati. Ja sam danas ovde na trgu videla jako veliku gužvu, gde ljudi dolaze sa nekoliko balona, zaista nema potrebe za tim. Nakon što se kontejner isprazni, iz vodovoda naglašavaju da će svaki odmah dopuniti i tako će biti sve dok traje vanredno stanje. Opštinski štab za vanredne situacije u saradnji sa saobraćajnim preduzećem Lasta Srem u Staroj Pazovi zbog ukazanih potreba za pola sata pomerio je dnevni polazak iz Nove Pazove za Staru Pazovu. Polazak je pomeren sa 19.30 na 20 časova. Tabela sa podacima o terminima ostalih autobuskih linija koje je štab po hitnom postupku uveo za zdravstvene radnike tokom vanrednog stanja. U nedostatku medicinskih maski, mnogi su odlučili da sašiju pamučne za sebe i svoju porodicu, ali sve je više oni koji prave maske u većim količinama. U teškim vremenima ponovo se pokazuje humanost ljudi, jer se te maske ne prodaju, već poklanjaju kao što to rade u porodici Grčić u Staroj Pazovi.
Jadranka Grčić iz Stare Pazove je grafičar po zanimanju, a njena snaja Gordana je vaspitač. Njih dve već nekoliko dana u porodičnoj tapetarskoj radionici šiju višekratne pamučne maske i poklanjaju ih komšijama, poznanicima i zaposlenima u brojnim institucijama. Drage volje, stvarno, kogod se javi i našim, prvenstveno našim komšijama i celu našu ulicu, zatim i ko se javi, dom zdravlja, ako treba banka, prodavnice, pošte, sve smo to se trudili da podmirimo. Mene baš to čini srećnom, kad mogu da pomognem i kad sam u situaciji da poklonim i da dam. Više volim da poklonam nego da dobijam. Materijal od kojih nastaju maske namenjen je bio za krojenje posteljine. Sada od njega Jadranka i Gordana dnevno sašiju stotinak maski. Za izradu jedne maske potrebno im je oko 5 minuta. Naši sugrađani su iznenađeni što Grčići ne prodaju maske, već ih poklanjaju. Prosto ne mogu da veruju. Pošto dobijala sam razne poruke, su stvarno maske besplatne, pošto smo videli da neko prodaje, ne znam, po simboličnoj ceni od 50 dinara, neko prodaje po 100, neko prodaje, čak i po 600 dinara smo videli da ljudi prodaju maske, ali mi to ne radimo. Neko govori bravo, svaka čast, i sve to nama je puno srce, eto što možemo bar na neki način da izađemo u susret ljudima, pogotovo što maske nema kupiti, takođe ni rukavica, i to je najmanje što možemo da uradimo. Lepi plemenit gest sve krve i snaje zaslužuje svaku pohvalu, jer zašivaći mašinama ostaju duboko u noć kako bi pripremile maske za sve kojima su potrebne. Kako kažu, nastavit će i dalje da šiju i da poklanjaju. S obzirom da je preporuka vlade Srbije da se bogosluženja obavljaju po rasporedu Srpske pravoslavne crkve, ali bez vernika, radio televizije Stara Pazova je za sve pravoslavne vernike prisustvovala i snimila bogosluženje u hramu pokrova Presvete Bogorodice u Staroj Pazovi. Da se bogosluženje približi svima onima koji u toku ovog vanrednog stanja ne mogu da dođu u hramove, sveštenici arhijerejskog namesništva Staropazovačkog sabrali su se u hramu pokrova Presvete Bogorodice u Staroj Pazovi, gde su služili akatist Presvetoj Bogorodici i Hilandarskoj Trojručici. Omogućimo svima onima, našim vernicima, koji nisu u mogućnosti i nisu u prilici zbog stanja u kome se nalazimo, da redovno dolaze na bogosluženja. Kod nas u svim našim hramovima na teritoriji opštine Stara Pazova i namestništva arhijerejstva staropazovačkog služimo večernje bogosluženja u 18 časova. Naš narod se nalazi u svojim domovima i ovom prilikom pozivam sve, od najmlađeg do najstarijeg, i pogotovo starima preporučujem i pozivam, kao što su učinili naš patrijarh i naši episkopi, da ne izlaze iz svojih domova, ali da ne izlaze, a šta da rade, a evo prilike da na neki način učestvuju u svetom bogosluženju. Pozivajući vernike da prate snimak na programu radio televizije Stara Pazova, arhijerejski namesnik staropazovački Mile Jokić je naglasio da je svima sada potrebna mudrost. Ja bih pomenuo ovde reči naše starog i mudrog patrijarha Germana, koji je često pominjao kada se nalazi u prilikama ili neprilikama: idi mudro, ne pogini ludo. A naš patrijarh Pavle, naslednik patrijarha Germana, umeo je često da kaže i da pomene reč Svetog Evanđelja: budite mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Šta znači mudrost? Bezazlenost znači zloće. A šta znači bezazlenost bez mudrosti? Znači glupost. Jedno bez drugoga nikako. Slušajmo, dakle, savete stručnih lica, savete lekara. Snimak bogosluženja možete naći i na YouTube kanalu Radio Televizije Stara Pazova. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i još hladnije vetrovito sa umerenim i jakim severnim vetrom. U prvom delu dana padavine će biti slabe i lokalnog karaktera. Posle podne, a naročito uveče i u toku noći, očekuje se intenziviranje padavina kada će kiša preći u sneg. Najniža temperatura u Staroj Pazovi od 0 do 5 stepeni, najviša dnevna od 4 do 10 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod hronično obolelih. Naročiti opre se savetuje astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu reumatskih bolova i neraspoloženja. Termički uslovi će biti ispod proseka za ovo doba godine, pa se preporučuje adekvatno odevanje. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.